Beseda ima naslov Pesnik smrti, raspadanja i propasti sveta. Vi svakako znate Disovu antologijsku pjesmu Tamnica, ali ovde ja insistiram na jednoj stvari, a o njoj je već pisano da je naslov smisleno sastavni dio prvog stiha i ja ću to sad tako pročitati. Tamnica, to je onaj život gde sam pao i ja, s nevinih daljina sa očima zvezda i sa suzom svojom što nesvesno sija i žali kod tica oborena gnezda. To je onaj život gde sam pao i ja i svi mi. Naslov pesme, kao što rekao, Tamnica, smisaon je dio prvog stiha. O tome je već pisano. Prva strofa Tamnice, rodno je mesto Disove poezije. To je gotovo sve što će u ovoj i drugim pesmama razrađivati i varirati. Disovo rođenje je kao pad u život. Snevin je daljina sa očima zvezda. Bile je u njegovom doživljaju pad u Tamnicu, ali on je u život kao pao kao ptić iz oborenog gnezda. Taj galuždravi i nezaštićen ptić će u toj Tamnici životu patiti ceo svoj vek. Kada sam u Pavlovićevoj antologiji srpskog pesništva video Disovu fotografiju, lako sam shvatio da ovaj pesnik nije od ovog sveta. Možda su taj utisak pojačavali i neobične naočare ispod koju su gledale uplašene, melankolične i u nezverene oči. A kada sam negde video Disovu i Tinkinu fotografiju nakon venčanja i kako je Dis svoju glavu prignuo na Tinkine krupne grudi, po govoru tela videlo se da ovaj neovdašnji čovjek vapi za zaštitu i ljubav. Iz Disovih dubokih očiju zaista su begale zvezde. Dis je naš uklet, a to znači apsolutni pesnik. On je svoje pesme odsanjao. Otuda ta jedinstvena melodija, što je usno sluša i zaboravlja, otuda ta melodijska magičnost. Neko je rekao da poezija nije toliko stvar versifikacije, pa čak ni prozodije, već sudbine. Nešto se u ranom detinjstvu i mladosti nepopravljivo dogodi i nesrećom obeleži pesnika zauvek. Objaviti knjigu Utopljene duše, a onda se stvarno i utopiti. To se zove sudbinom, tragičnom sudbinom. Ali kao da je Dis samo tome nekako stremio. Moj svet, kaže Dis, me gleda pogledom trupina kao ostatak od strašnog požara. Ne gleda dakle pesnik svet, pejzaži i predali gledaju njega. U toj inverziji ima izvesne izgubljenosti i izbezumljenosti. Dis svet je zaista raspevani pepeo iza definitivnog požara. Kao lik iz kakvog romana Dostojevskog, Dis je rastresen, pometen, izgubljen i rasijan, malkice i uradiv. Ali u tom grobljanskom doživljaju sveta, mračnom, raspadnutom, spaljenom, nema suicida. Podegao sam svoju ruku s obarača večnog mraka, nema smisla remetiti besmisa u svom toku. Kakav je daje, neka ga nek traje taj svet. Dis kad bi mogao, nema volje da ga menja. Muka je što beše, htede biti ikad. Tamo se uvuče u ideju snova. Raskošnije smrti nisam gledao nikad.
imao sam i ja veselih časova. Raskoš smrti. To je Disova obsesivna tema. Njegov strah da je iz sunca ropstva dopalo, da se sve raspada i da će sve neumetno da potone. Ja čujem korak moćnog raspadanja. Može li se ovo shvatiti i kao anticipacija naših koronarnih dana? Inače, Disova duga i odlična pesma, satirična naše dane, je satira za sva vremena, a to je uvijek najteže. Govorilo se da je Dis neuk, ali Dis piše iz predala plodnoga neznanja. Uostalom, on je završio prestižni fakultet, kod svoga prijatelja, eruditnog pesnika Sima Pandurovića, koji ga je prijateljski prigrlio. Sima je Disu, pretpostavljam, pričao o Rimbaudu, Baudelaireu, Edgaru Poe i njegovoj Annabelle Lee. Dis je te priče odsanjao od njih i od svoje patnje pisao pesme. Evo šta o odnosu Pandurović, Dis, piše Miodrag Pavlović. Nisu retka mesta Pandurovićeve poezije na kojima se učio Dis. Odešao istim podnebljem, a i srodnom umetničkom nebrigom. Ali je Dis bio istinski sanjar. Njemu su se neokom otvarili predeli sna i javljali nečuvene melodije našeg stiha. Evo najkrupnije komplimenta jednom lirskom pesniku koja piše u vezanom stihu. U antologiji Miodraga Pavlović, to je obavezno i čitance za svakog srpskog pesnika, gdje se definitivno s pravom ušao u sami vrh srpske poezije. Bila je to najzad pravda za pesnika žrtvu, na koga se bio i Skerlić obrušio kao na inokosnog i nezaštićenog, jer žrtva, kao što je poznat, ima svoju energiju. Dis je bio čovjek koga u životu izgleda ništa nije htjelo, osim pesama koje je u patnji odsanjao. Da stvar bude još gora, našao se tu i neki Ćalov, koje Disovoj porodici trebalo da dostavlja Disovu platu dok je pesnik bio u Francuskoj. Taj je bešćutnik novac zadržavao za sebe. Oto da onaj bolan uzdak u pesme među svojima. Bože, šta li naši u sebi radi? Raduje li se Dis raspadanju sveta? Ne raduje, on pati. I jedva čeka veče da i njemu svane. To da se Dis ne raduje propasti sveta, uverljivo je svedočenje knjiga patetične patriotske poezije Mi čekamo cara, u kojoj ima i vanrednih pesama. Ali nije ništa moglo utešiti onog ko je napisao rođenje svoje zavoleću grobu. Groblja su, kako reče Jovan Delaš, povlašćena mesta Disove pesme. I još nešto, obično se misli da je najbolja pesma o mrtvoj dragi u srpskoj poeziji Lazarna Santa Maria de la Saluta. Velika pesma, neosporno, vešta i dugotrajna ars kombinatorije, ali prema Disovoj pesme možda spava. Meni, oprostite, liče na perfektnu mađarsku lego kocku. Oslušnite Disov stih, možda spava i grob nežno nego joj je stas. Vera u to da bi grob mogao njegove mrtvoj drago da nežno njegove stas, do tih zaumnih dubina Kostić nije iša, ali se ni Dis nije mogao dizati do dolazine astralnih visina. U Zmaju od Bisera Grano, te su tri pesme Zmajeva, Disova i Lazina, najlepše pesme o mrtvoj drago u staroj srpskoj poeziji, starijoj srpskoj poeziji. Hvalim vam da, dakle, što negujete sećanje na žrtvoj pravednika Vladislava Petkovića Disa, bez milosvesa srpske poezije, i što ste me ovom nagradu malkici približili pesnik po smrte i tako možda nezasluženo uzvisili.
prašta što ja ovo malo mucavo govorim, jer ja sam, kao što se jasno vide, bolestan čovjek, imao sam težak moždani udar, ali i dalje pišem pesme, pisat ću ih dok god mognem. Hvala lijepo.